Ljudi, upravo sam završila sa pakovanjem, za 15 minuta Vanja dolazi po mene i idemo zajedno na aerodrom i putujemo u Budvu. Ja dočekam, ljudi, ne mogu da vam opišem koliko ja dočekam. Ovo je sve što nosim od prtljaga, znači ova torba u kojoj su mi sve stvari. Ovdje su štikle, torbice, knjiga, neseseri i tako. I spremna sam, ja dočekam da krenem. Bukvalno ja dočekam, ne mogu da vam opišem. Tako da javljam vam se kada krenem na aerodrom sa Vanjom. Da ne slušaju kako te laže. Ajde da kažem da... Stigli smo, to jest nismo stigli. Nego sam ja ovo njeno visoko C, znači... Pogledajte ko je zaboravio kartu avionsku. Ana je zaboravila kartu, onda smo se vratili. Strašno, ne mogu da verujem, bukvalno. Prvi put u životu nisam ponela milion stvari koje inače nosim. Ja fen uopšte nisam ponela. Ona je ponela kofer od 23 kg, a moj ima 10. Javite sam. Evo je tu Bilja, evo su nam stvari. Ćao. Čekinujemo se. Jupi. Pogledajte kako smo cool, kupujemo tri ova body mista za 29 evra. Čekaj, uzmi neki od pozadi koji niko nije pipao. Uzela sam. Aha, dobro. Koji niko nije pipao. Na aerodromu sam, ne znam da sam, dosta se i uopšte javila kad smo stigli. Hello. Eno ga tamo, avion, ali to nije naš film. Možete da verujete da je sve počelo slučajno kada sam ih pozvala da rade spot bilice Pavlovića. Buhvalno, i samo je pomenula kao, mogli bi Budvu zajedno? Mi kao da, i totalno smo ono, zaboravili na to i na kraju kao ipak i da. Zaboravila sam. Poviđala svaki dan. Mene je stvarno sramota. Kupili smo u Victoria's Secret tri body mista, zato što su bili na sliženju. 30 evra tri body mista. Svaka po 10, ali samo su lepi body mistovi. What's in my bag? Evo nas avion! Znate kako lepi likovi su tamo jednog pet sedišta dalje od nas. Što nisu lepi? Znate vi što je Anis je lepo? Ne, stvarno su lepi. Nisam. I baš su zgojeni. Nisam. Nemaš ti pojma. Ja sam retardirana. Ne možeš da dobiješ batine. Na Instagramu pola grada prati je. Ura je love, niko ne može da plati je. Prsa. I ona kupila. Loka, loka. A manja loka. Stavila nam je hrana, njama, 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 njama. Kako se ovo zove? Piletina sa šampinjonima. Što ja pitam, kao. Mi smo sada jeli. Biljo, bre! Opet prdješ. Ljudi, uglavnom, mi smo jeli. Aman, Biljana, više, a laže, djera. Najela se ova Bilja samo tako. Ne, ja sam sve pojela. Ja malo neuredno. Ove ne umeju da jedu. Be, Ana će biti veća od mene, sine. Ana je počela. Usisala, druže. Počela, ja nisam ni pojela. Nije, ja ne uvek ovako jedu. Saš, aj čuti sad, Ana. Sad sam ozbiljna. Dobro. Ana, znači njome si izgovorila. Neću ništa opušta. I mi smo sada, Biljana prekini. Ana prekini. Aman više, a Biljana stvarno. Znači je morao prvi dan da se svađamo. Preždrala se ko krme pa prdi sad ovdje. Ne moš ti moj. A Vanja najgore što snima video i... Ajde, čuti. Uglavnom, pomeri taj deo, majte. Evo ga sam. Uglavnom... Aj bre, Biljana, ovo zrađeš se, jedem u mater. Pa če ste retardirane? Ajde, nećemo sad. Uglavnom, mi smo sada jeli, molim vas, prekini. Ana, molim te, spusti taj telefon, ajde. Ana! Da. Mi smo sada jeli.
Eto, zna, da se zna da smo jeli. Ti neću što kažem da smo jeli, da mi smo sada nešto probali. Kulira je, samo kulira. A meni smiješno što se mi na ovom koru smijemo i bez 20 minuta. Mi je smiješno, da. Ne mogu. Ti si prdna. Ti si. Joj, balon koji stvarno prdi ovdje, druže. Zajebava nas sve tri, brate. Moram da uputim jedno javno izvinjenje mi, zato što ću zovem. Ajde, nemojte sad normalno. Sad su uzbili. Ana. Reči Bilja i prdne. Ajde, gasi to bre, pa čapu. Okačit ću samo ovo i napisat ću prdimu. Klip će se tako zvati. Pušu me sad. Ja znam da se to je sad Vanja prdnula, jebote Vanja. Jo, Vanja, prekivite više, jebote sad. E, sad kao, kad si ti prdnula, onda nije u redu, šta? Mi smo sada jele. Prestani! Mrš, bacit ćemo te se rase. Ne, to si stvarno se nemoguća. U budu. Znači, mi... A, idi više seri! Idem, ajde, čao. Mi smo sada jele. I ja sam htjela samo da uputim jedno javno izvinjenje. Pošto se, jesi ti razdjelam, je mi jasni. Vidio, što prdi? Ne, već i dosadno, ne ono. Prdim na nam. Je li te lakše? O, oh man, više. Idi kod pedijatra. Guzijatar, prdijatar. E da, nije pedijatar, nego prdijatar. Dobro, ja ću ovo majke mi da napravim klip. Klip, de, prdimo ja i dobro. Ja nećeš stvarno, ti si blam života. Mi smo sada jeli. Ana! A nije smiješno, sad stvarno. Nije smiješno. Ali nije smiješno ovaj sreći. Ma 50. put se već smete. I sada jedno javno izvinjenje. Ana, izvinjenje. Ja ne mogu više. Brate, boli me stomak od prdenja više. E, čak. Seli smo malo da zablejimo i ništa, evo krenula je kiša i oluja, tako da ludo ćemo i nezaboravno da se provedemo. Krov je platnen, odlično, tako da evo već osjećam malo kišu da kapljucka po meni. Tako da, eto, javljam vam se kad pokisnu. Mi smo na ovoj ovdje plaži, ne radimo ništa, glujimo budale. Realno, da. Snimamo, spavamo, vrate, nismo spavili 50 sati. Meni se mnogo spave i plus nije hlad. Ma jel, meni nije hlad, meni je baš toplo u 5 ujutro, na plaži na kojoj duva vetar. Izbrđenje vuze i liče šoper, život kao moda pista, tema mnoga kiča, sjedi kao ona uvek prva među svima, svaka je to vira, loša to vira. Cijel dan pada kiša i nešto je tmurno, ne možemo da idemo na plažu, nikako smorili smo se bukvalno. Sad razmišljamo gdje ćemo večeras, a ja ću vam vlog verovatno nastaviti. Mislim da je ovo dosta za današnji vlog, snimila sam vam bukvalno juče cijel dan kad smo došle i danas cijel dan, to jest zapravo nismo spavale, tako da faktički cijel dan i noć. Sad smo u sobi, bukvalno cijel dan pada kiša, one tu leže, prde i sam znaš.
Tako da. A hoćete reći nešto za kraj i da završimo ovaj vlog. Ćao! Promukle.